Eto, dobro jutro, dragi naši. I danas je 27. Dobrodošli u vaš novi video. S vama je Eko Obite. Danas je 27.9. Yeah. I ono kao što ste najavili, danas idem na frizuru. Na frizuru. Jeste. Sa kumom od Ivana. Ja i ona danas idemo. Da, sutra je zadnje druženje sa našim novim kumovima. Dolazim na kavicu i nešto ćemo lijepo pripremiti. Da. To je to. Eto. Kuma Ivana nam je sve to. Da. Tamo ne dogovore nam nešto. Eto. Ujutro smo se već čuli sa našim fotografom koji će sutra da obilježiti lijepom fotografijom. I eto, drago mi je da je i on dio našeg slavlja. Drago mi od srca, jer čovjeka dobro poznajem, dobro radi sve i drago mi je da je pristao i da želi pomoć. Tako da, eto. A druga stvar, i friend Jan, kojeg jako dugo znam, zna ga i moja supruga, isto on će pomoć što se tiče video snimanja. Da, stvari za restoran, kao što smo jučer bili pričali, svedeno je 9 ljudi. 10, 9. I to je to. A kažem, tako da je to ok. Eto, bit će i fotograf s nama u restoranu i u crkvi snimatelj. Ha, može i ne može, a sad sve zavisi kako on bude htio. E sada, eto, samo da obrišem, kamera je mutna, pa da se bolje vidimo. Evo ga, sve smo lijepo uredili i očistili. I dalje se snimamo. Da. I tako. A ćemo mi to sve lijepo uredno riješiti. Ajmo. Baš me zanima kako će, šta će Marina, koju frizu. Da, sad je. Otkopči se i tako. A znaš, nam bi ti opet bilo dobro, znojiš se i to sve tako da. Lijep je dan. I danas je završnica našeg završničkog tečaja. Imamo danas jednog svećenika koji će nam... Župnika koji će nam govorit o pravnom dijelu, znači da. Vjerojatno nešto od kanonskog prava. Da. I eto, još danas napravimo ispovijed, ispovijedamo se. To je to, sutra se ide po aranžu, po vjenčani buket. Kuma ide po tortu i nosi u naš dragi restoran. A ja sutra ću uzeti Ivana i otić skočit dovršiti restoran do kraja. I onda će kuma doći sa tortom. I to sve. Tako da, eto, veselimo se i... Za ovaj tečaj do kraja. Da. Za potpisu. Za 20 eura, mislim, treba. Da. I za restoran.
5.49. A šta da im ja radim, ljubav moja? Žao mi je, ali kažem znam. Ali žao mi je da ono, prvo svi budemo ovo ono i onda od jedan put. Ja mislim da ona debela iz stupnika radi sranja. Da je to od nje tako krenulo. Da je ona provokator. Malo jačeg kalibra. A cure ne znaju misli svojim mozgom, nego tuđim. Mjesto da je sama nazvala, čuj, ja imam smrtni slučaj, naš Gabriela, ovo, ono, sve se to da riješiti, međutim, ono. Ali to je tak. To je tak, to ne možeš ti utjecati, ona je on. A ova mala suđida ispod nas je Ivana, baš se našli jedna. Ima problem u obitelji i druga ima problem u obitelji. Tako da dva problema je ono, ruku mi. Šta su one za života napravile? Ništa. Ni jedna ni druga. I sad će meni neko priče, kad budu okrećile nečiji stan i primili se uređivanja i toga svega, onda nek mi se javi. Najlakše bit samo pozvat majstore i majstor će to riješiti. Hoću. Bok. Gdje je Pepica? Kod Aki. Sam misle, vidi da nema pepice, misli pije. Ovaj vikend nam je vjenčanje, pa onda... Da. Ajde, bok. I tako. Eto, ljudeki. Vidjeli smo se s jednim našim friendom. A susjeda? A? A susjeda iz ulice su vidjeti. To je čuljak. A ti razla kamer, a ti razla kamer. Da. Tako. Eto. Snimaj narode. Hvala, volim. A kaj da ti ja radim? Ništa. Samo kažem. Da. Radujte se naradi, kad čujete glas. I tako. Uf. Da vidim, Dijana teta mala. Dobra, ona nije čula. Gdje je teta mala? Ajmo da čujemo glas. Gdje on može? Ja je nema. Ajmo je tam gdje. Neko mali zombi. Abo. Segega. Eto ljudi, mi zatvaramo ovaj video, otvaramo na ovoma ravnicama. A da tada vidimo se. Zato što smo mi najavu napravili već. A gdje je moja draga? Košulju sam donijela.
I kak je na tečaj zaražničkom tečaj? Pa sutra ćeš dobiti buket i ti si iduća na redu. Ja hoću da... A gdje ti je sa ti radijerom? Pa čuj. Kad ćemo tak video snimati? Tak se snima, da. Eto. Eto. Složena je smo ko stepenice, evo ga. Čak sam se bojao da neće moći vatat taj kadar. Vidiš, ja vatat. Da. Zamisli. E, sutra dolazi specijal fotograf. Dobro. Sutra dolazi specijal snimatelj. Dobro. Baš u kuću? Ma da. U crku duše. Dobro. Kada vam kumovi dolaze? Ako. Pola pet, tako ništa. Pola pet. Ujutro. Na, ima da, na, da se najedeš. Da se ne dogodi to na krštenje. Hoću. A ti ćeš kuhat. Ti ćeš kuhat. Doći naša kuharica privatna. Jel da? Da. Donijet će dalmatinski pršut ljudi. Kruh. Luk. By the way, Stin rekao šta idemo. Došla nam je kuma, dobar dan. Da, došla je. Svite jako dobro. Pobukla sve one vide. Kak je kuma dobra, kaži? Je, dobra. Nema bolje. Joj, mene. Aj, joj, mene ljudi, draga. Znaš? I onda će kuma da pripremi doručak uz vino. A poslije jedna maneštra. Da, jedna maneštra i dobro. Dobro, zašto ja u komentarima vidim da ti nešto dobro jedno? Nervosna, nešto, oči, nešto taktikno. Kako je to tako? Što se pere neki? Ej, draga Marina, to ti se zovu provokatori. Ajde, ćemo sad ova dva dana o provokatorima. Da. To se zovu provokatori, to žešće to li da. Boga nam ništa ne govori. Pa. Boga, kaj je s tobom? Pa ništa. Pa sad si... Moraš biti vesela sutra. Da, pa sutra je naš dan. Pa ništa, u uvodu sam rekla sve. I kaj sad nemaš filma više? Pa dobro, idemo u Kodak pa ću ti kupiti film. Da. Kaj? Ja moram blabetat sve u šefu. A moraš? Zato se zoveš kuma. Da. Pa šta će ti ja? Dakle, mi idemo sada na frizuru. Jeste. Idemo na frizuru. Da nahranimo dobru puru. Dobro, ajde, ti si se barem ošišao da ne izvedeš ko hači. Ej, jesam, da. Da se pripremiš. E, ispovijedaj sve grijehe. Hoću. Da suješ, da ti izleti. Ne ideš na misu. I reći ću kad dođe krst Ivanova kuma da me zna nervirat. Kaj te ja nerviram? Tak, dižeš mi tlak. Kaj ja dižem tlak? Ti ženo nisi normalna. Znaš onu pjesmu, onaj stari hit. Koji? Od Sandija, čija je to? Od Sandija? Da. Tvoja pjesma. Moram ti pronaći na YouTube-u.
Jaj, mene, dragi naši, eto imamo 3 stepenice. Da. Da. E, danas ti tvoj prijatelj David Temelko pjeva u Johan Franko. Dobro. I kaj ja imam s njim? Zatim, pa kaj niste tako dobri. Pa... Više ne ide on na misu za to šeta. Ne ide. Od kako smo prešli na ovu crpu, ja ga jedan nisam vidio. Biću iskren. Kaj? Na to šeta su svi skupljali novce. I to je jako bezobrazno. Sad kad dolazi 17. 18. godina, više nema tko raditi sebi. Kaj onda više se zaboravlja to, jel? Pa zaboravlja se, laganini. Ne mogu si više raditi. Hoćeš reći da je sve ono kao njihova to neka da. Lažna nešto. Ne, oni su radili na njemu promociju. Novinari su na njemu zarađivali. I sad kad je to prošlo, to je gotovo. Tak će biti sa Oliverom. Biće 10-20 godina koncert u Vela Luci i bit će kraj. Dobro, Oliver je ipak Oliver. Je, ali s njim će ti biti tako. Znaš. Tako da, o tome se radi. Uf. Nadra. Eto. Ne, sutra moram da budem zdrava. Ma daj. Znači jedna kolegica na bolovanju ne bi štela baš da ja budem. Ha. Ajde nek mi se služi ovako i sutrašnji dan. E, sutra je kiša. Kada? Pitaj Boga. Pošalješ mail Bogu i... Da. Ne izdruguj se. Sutra opisuješ. Sutra potpisujem pred, kak je rekao Gordana, naš župnik. Jel go? U dobru zlu, u ne. Onaj naš kakinic. Frante. Da, čekaj kak je on rekao. Razbojnik. Da, sutra kod razbojnika potpisujem. I tam, da mi se šita malo sve ove pjevačice, jel? Ja. Onda ćemo biti taj A treba si matu pozvati, Ma, on ti bježi od mene. On ti je ljubomoran, što imam svoju obitelj, što imam ženu, što imam djecu. I što pa koji bi je bio ljubomoran? A on je takav, on je takav. Pa nek se i on nađe. Ma, on si može jednu kurvicu naći. Ajde, na YouTube, pa daj ovo će biti na YouTube, je stvarno. Baš na svoje izražavanje, molit ću te kuna. Da. O, jedva čekam sutra, pa kaj će biti. Ljudi, vidimo se u idućem videu. Pozdrav od ove dvije dame. Eto, dragi naši, ja cure sredio. Idemo se okrenut. Ajmo okret plesanje. Tana! Da, ma moja supruga je najljepša. Wow, ona je, a ti si mala seks bomba. Kak ti to prema kume, oprosti? Pa, brže ćeš muškarca naći. Znaš? Sutra kad dobiješ buket, veselim se. Veselim se što ću konačno da svoju kumu udam negdje tamo u Karlovcu i... Vadi kumek. Evo ga, ljudeki, mi idemo. A vjetar opet se raspuhao.
Pa dobro, pa bolje da je sunčano nego da kiša pada. Ne bi mogli snimati. Sam više rekla. Lijepo te uredila. Je. A malo me nerviraju. Da, Irena se previše toliko bahati, ono. A Renata ona podivlja odmah ko Irena. Pa kaj laštinju, pa znači i ona tebe. Ah. Kaj si htio, to si dobio. Milo za drago. Je. Kaj misliš da će ti ono šutiti? Je. Kam idemo? Kraš na kavu. Ajde idemo na trg, malo na kolač. Jelkovo. Idemo nešto malo. Da se nakon mjeseca da malo sjeća. Je to znači onaj papir. Papir od Vincika. Od čega? Od Vincika. Ne mi reći da ga sad izgubila još. Nije to je. Pazi mi, Ana, ono bitno. Daj, onda idemo u navu po tu figuru. Pa idemo, šta se. Imaš tu kraš gore. Ozbiljno, daj, hoćemo tam da vidim taj konačno kraš. Misliš da imaju tamo? Pa bili ja i Goga prošli put. Kafić, mislim da... Kafana? Tamo su pored, odmah pored ulaza napravili, sad po novom imaju kafić. Kafana? Okay. I onda bi trebali tu figuru ovdje tu vidjeti. To jest ja. Dobro. Odjećiš ju. E, to ne. Ako kupuješ posebno u Nami, onda mi sami moramo stavljati. A da su dobro, oni... to će to slastičari staviti. Ne, oni ne stavljaju, oni samo svoju stavljaju. To nam je rekla Željka. Nemaju oni one, znači se nek sad nešto moderno imaju. Da se uopće ne vidi ni glava, mislim, ni lice, ni ništa, nego samo kao... Aj, dobro, ajde, nabit ću ja tu figuru i dobro, tamo odnesem ovaj. Nabit ćeš. Dobro. A s čim ćeš? Ovaj stavno kad dođem tamo, ja treba to jako dobro paziti, jer to je turka. A s čim ćeš nabiti? Pa dobro stavim. Mislim, ono, ja ću morat ovaj, do Vinzeta pješke, ovo kad je duž, do Jarice, i nazad zvati taksi da to do Makedonsko odpuraju. Pa kad nemaju prijevoza, kažem te, oni već na početku tjedna su znali za prijevoz. I da bude njima tamo frižideru. Da. Kažem ti, ja ti to mogu sve sutra i tak idem sutra to plaćat i reći ću ovim voditeljici restorana i sve. Ali kužiš oni, taj Vincek stalno... Aha, to ćeš ovaj... Ma da ne bude problema, znači uzet ćeš račun. Da, tamo ne bude. A čekaj, novce za restoran, hoćete to vi i ovaj kad bude ono... Ja sutra plaćam sve. Aha, dobro. A ja ću ti dati 50 eura, 52 eura ti je torta. Dobro. Okej, nisi rekao 55. 52. Nije 52 eura. 52. Da. Ovaj... Ne, ja govorim ovoga... Kad se dižeš, ti ćeš se već rado dići, a? Ja ću se dići, onda idem po buket sa Ivanom, može i Goga ići s nama. Da, jel do 10 moramo dignuti buket. Da. Dobre. I onda ti možeš, ti možeš. Ti I onda idete po Ivana. Ja dignem Ivana, i idemo doma. S njim. Da. A ti onda možeš doći, ono, dobro. Ja idem taksijem jer moram to njezi do Fadino doves, donijet ovo što na kosu ide. I tak dalje, i tak dalje. I na ovoga... I na ovom balkonu vas samo uslikati, ti štancaš slike. Da, štancam, da. Kako smo lijepi trio. Da. Daj onda da ti tu košulju donesem. Da. I kravatu, da vidim kako si kravatu kupio. Ali ujutro kad dođeš po Ivana prvo ćeš jest. Jer nemoj da
jer ova tvoja kundica, bojim se, ako bude neki, nešto se gore, do, neki, ne daj Bože, jači napad, gotov si, znaš, ono. Ovaj, tako da ona ujutro će doručkovat i onda si to sve obavi i ja sam već taksijem tamo. Tako je. Joj, meni, joj. Da se napravi neki raspored. Da, da. I prije nego što dođe, dođu kumovi, 2-3 sata nešto isto pojest. Da, kumo. I ne previše pit kavu. Da, kumo, popit ću si ja gemišteca jednog. Si bum spil, si bum bil pijan. A kuma će mi se pridružiti, što neće nastaviti. Pa najrađe da nećeš... Gdje je praž? Ha? Evo, tu ti je preko puta, idemo sad. Da. Aha, tu je, evo, tu je zebra. Čekaj, sad ćemo vidjeti gdje je zebra, tu je. Ajmo! Idemo, idemo, cure. Uf, kak je vruć. Da, baš ga zagrijao. Da, baš ga je. I tak. Pa dobro, ako tu kako te piše, idemo sa autom. Pa ja. Evo, u komentarima komentirajte nam frizura. Jeste. Tak ti je to sve. A gdje moja draga, ne vidim ni... Tu sam. Ne vidim ni jedno. A pobogu, te si ti taj kaputa bukve. Ha? Kažem, ima li taj... sako? Pa, treba nam za večeras. Aha, moram, aha. Moramo tamo biti s bigecom, znaš. Je. Je, je. Prsteni su kod vas, jel? Da, prsteni će na kumovi. Jedno od kumova će čuvat prstenom. I mora metno totma. I koliko su vam došli prstenom? 200 eurića. 200? Da. Kaj bit će sutra? Ja, Dražen, uzmem tebe, godam i za... Ne, ja, Dražen, tebe, Marina, uzmem za zakon spečenje. Zaprodaj tu posljednje. Ma, zezam se. Pa ne bi ja tebe, ljubav, i mijenio za... za ništa. Evo, tu smo pet. Tu išli. Jeste, jeste. Al puše vjetar. Vjetar puši. A ja sam tu moram čekat taj zabavljeno. I tako. Da, baš se digao neugodan vjetar, pa i topi vjetar puši, pa dugo nije. Mora da te prepuši kad... E, a ove u salonu imaju tako nje vručeni, klima radi. I know it very well. A, su je otvorena se vrata, a sunce lupa baš na vrata. A, znam. Ali mogli su. A dobro, Mađari su s ove jako dobre. Ovo baš u Pampeku su kupili. Ne znam koja je to ovoga. Berlinata ili Irena. Ali baš dobre Mađari se imaju u Pampeku. Evo nas ljude kim. U Krašogradu. U Krašogradu, upravo tako. Da, pa ćemo vam nabaciti koju slikicu. I mi se vidimo u večerašnjem... Čoko i Kraš, čoko i kafe. Da. U večerašnjem videu. Bye-bye.